Ćao moji dragi subscriberi, vi ste najbolji subscriberi na svetu. Ja mislim da ne postoji niko na YouTube-u da je žensko, a da ima mnogo više muških subscribera nego ženskih. Ja sam toliko srećna i super ste mi. I htela sam samo da vam kažem da stvarno ja na Facebooku na stranici dobijam dnevno preko 100 poruka. To je stvarno mnogo. Ja nekad stvarno iščitam sve, počnem da odgovaram, ne mogu, stvarno, znači imam i obaveze, i decu, i muža, i stvarno, baš mi je žao, ako nekad i u zaostatku, nekad to budu malo neke glupave, pa ja to samo obrišem. Uglavnom, nemojte se ljutiti ako ne mogu da vam odgovorim, odgovarat ću vam onako putem videa, vidjet ćete u svakom videu, ćete dobiti odgovor na svoje pitanje. Puno sam i pročitala pitanja gde postoji već odgovor u jednom od videa, što se tiče, na primjer, prva ljubav, pa kad gledate onako redom, ima odgovor na to pitanje, samo ga treba pronaći. Tako da nemojte se ljutiti stvarno, zaista ne mogu. Ja sam jutros za vikend dobijam i preko 100 dnevno poruka, radnim danom malo manje, ali ispod 50 to ne bude. Tako da, ja mislim da mi šalju poruke i neki koji nisu prijavljeni na moj kanal, eto tako da me pitaju nešto, a ima još jedna stvar, tako kad vidim da se neko prijavio na kanal, ja jednako odim da ošmekam da vidim ko je, šta je, i onda kad vidim da je tu, prijavljeni su na Muđu, na Srpski tutorial, na neke gamerske kanale strane i onda samo ja. Ja što sam srećna, stvarno sam presrećna, ljubim vas sve, bit će i neki pokloni, pripremam, otprilike još malo da prođe, uglavnom budite tu sa mnom, bit će poklona. I tako, danas sam htela da vam ispričam jedan video, Htela sam da vam ispričam jednu moju teoriju, to sam čula jako davno, možda sam imala 15-16 godina, ali ja to tad nisam razumela i zanemarila sam, a to je ona problematika što mladi ljudi ne slušaju starije. Stari ljudi znaju više, prošli su. Taj mali možda neće proći ono što je neka starija osoba prošla za svog života. Slušajte, osluškujte starije, jer su oni zaostali u nekom drugom svetu. Ne znaju kompjutere, ne znam, ali njihove teorije života su potpuno ispravne. Slušajte ih. I tad je meni jedan stariji dekica, ja sam bila na moru sa nekim društvom, tu me neka drugarica malo razočarala, ja nisam čak ni išla na plažu 3 dana i plakala sam i onda on meni rekao, ali to je ovako rekao, koliko si joj pružila ljubav, toliko ćeš i da dobiješ. Ja kažem, pa jesam, ja sam njoj pružila, ona je meni na prvom mestu, ona je meni sve, a ja sam za nju ovo, ja sam za nju ono, a on meni kaže, pa malo ćeš i da dobiješ, jer do celokupnog je 100%, ti si joj pružila 70, dobit ćeš samo 30. I ništa. Ja sam i dalje sve ove godine živela u toj teoriji da ukoliko ja pružim nekom mnogo veliku ljubav, da će ta ljubav tako i da mi se vrati. I stalno sam tako tog uverenja bila, ja sam onako dosta idealista, malo i nerealna, ali negde verujem da postoji neki lep, normalan, savršen svet. Međutim, kako sad neke situacije se dešavaju u životu, u odnosu sa decom, u odnosu sa mužem, u odnosu sa prijateljima, tako i vama, u odnosu sa drugarima u školi, u odnosu sa vašom devojčicom, u odnosu sa roditeljima, sve vam je to jedna celina od 100%. Ako vi date 70%, taj će vam dati samo 30%. Ako vi date 30%, on će vam dati 70%, jer mora da dođe do 100%. Kada se udubite u to, nije čudo što se danas kaže, ma kad sam ga ja zajebavala, viš kako je trčao za mnom. Ili, kada sam ja ovo, kako je trčao za mnom. Meni je žao što to moram da kažem. Dobro, ne znači da vi sad treba da budete oholi, bezobrazni, nećete dobiti ništa. Pričam o davanju dobrote, o davanju sebe, ne pričam o lošem.
To bez danja, znači nemojte davati loše, to onda ne važi teorija, važi o tome da vi vašu dobrotu i vaše teo nešto, ljubav prema nekoj osobi, treba da date 50%, tako je najbolje, ali sad ko će to da izmeri? Tako ćete meriti što se jedan dan date mnogo, jedan dan date malo i čim date malo, odmah ćete dobijati taj dan od te osobe više. Proverite teoriju, teorija tačna. I tako vi u jednoj vezi s početka dajte 70%, ona će vama samo davati 30%, a onda polako spuštajte kriterijum pa se spustite na 50%, ne bi li došlo 50-50%. I balansirajte, ovo vam je skroz tačna teorija. Ja znam da će mi mnogi zameriti, reći će učite decu da budu, ne znam, ne, ja učim decu da se bore kroz život i vas mlade učim da gledate na život realno, neću da vam pričam da rode donose decu. Ako bi to tako zvučalo da rode donose decu, ja onda treba da vam kažem, znate, budite super, budite dobri prema devojci, sve ona, i onda vas devojka i ovo i ono i sve redom i prijatelj vas zajebava i smeje vam se, a pričat ću i o tome u jednom videu. Ne, nego vas učim da budete realni, da budete dobri, pošteni, ali da se ne dajete do koske, samo to. Znači, sve vam je u odnosu davanja 100%. Ako se date 70, dobit ćete samo 30. Ako se date 90, dobit ćete samo jadnih 10. Tako da razmislite o ovome. Kažem vam, ponavljam, to ne znači vi trebate loši, nego samo nemojte davati mnogo. To je sve. Eto tako. Ljubim vas. Prijavite se na kanal, pratite me, bit će muvanje 3. deo, samo polako, čekajte, ne mogu da stignem, ima i onaj drugi kanal. Devojčice moje drage, bit će prva ljubav nastavak, bit će, sve će biti, samo ne mogu da stignem. Ljubim vas.